Dobro, vidjet ću ja sa Slađom. Da, vidim. Jo, ja vas jako slabo čujem, ali dobro. Da vratimo nazad, jel? Dobro. Sa ovim kamionom. Halo. Ljudi tamo, oni su odbili, znači da izađe drugdje. Znači, ostali su samo... Daj tamo. Okej. Evo, treba, još treba. Ja ima vamo hljeba, ima... Tablica drugi. Tablica ti vidi. Znači sve to 100 metara.